Ona mu rekla da nije, da je slago. Ajde. Ćutiš da sedneš, zato je popizdio. Aj sad tišina, molim vas. Može kamera. Sklonite se od kamere. Ovo je brod, kapetan nije vlasnik. Vlasnik broda je Geđa, on je na pramcu. On ide po celom svetu i skuplja posadu. Ovo je kapetan Ahab. Vidite, ima drvenu nogu. Znate ko je kapetan Ahab? Protiv koga se on borio? Protiv Kita. Nebitno. Ovo je kad smo bili u močvarama Mohila i u Darkwoodu. Čekaj, Mićo, pa nemoj. Kada smo išli do Darkwooda da posjetimo mog prijatelja Zagora, Tonka je odlučio da krene s nama na put. Onda smo otišli na Tortugu. Tu smo pokupili starog iskusnog mornara. On ima tu durbinu, on gleda kad nailazi neprijatelj. Ovo Kineza smo uzeli jer smo potopili jedan engleski brod. Nema veze. Kada smo potopili jedan engleski brod, uzeli smo ovo Kineza. Vidite, on ima žuti slamini šešir. On je zadužen za jedra. Vidite kako drži kanap. Idemo dalje. Ovo je ptica Dodo koja je izumrla, ali mi smo je pronašli na Madagaskaru i imamo jedini primjerak ptice Dodo izumrle. Inače, ta ptica izumrla kad su ljudi došli tu, ja mislim da je na Madagaskar, to je bila jedna jako zanimljiva, interesantna ptica i pacovi su s broda otišli i pojeli su, oni nisu imali prirodnog neprijatelja na tom ostrvu. Ne vjerujem da je Madagaskar, ali neko ostrvo je uglavnom. Možda i Madagaskar. I pacovi su pojeli sva njihova jaja i ta ptica izumrla. Mi smo uspjeli da pronađemo na našem putu pticu Dodo. Sada krećemo. Dobro, pomagao si mi, dodavao si materijal. Sada smo se uputili, idemo, liju nam se topovi na Filipinima i idemo, unajmio sam jednog samuraja u Japanu, znači njega ću da napravim, znači staćemo i po topove. Rad još nije gotov, nadam se da će Milan imati vremena da ga predstavi. Tako da smo sad na putu za Filipine, tamo nam se liju topovi i idemo u Japan, unajmio sam samuraja. On će iza mene biti, imaće katanu kao knez Miloš što je imao onog njegovog čuvara, samo će taj samuraj moći da stoji iza mojih leđa. Vidi kapetana kako sam izvao. Prvi put vajem u životu, nisam znao da imam ovaj talenat. Posvetit ću se vajanju. Pošaljite mi još gline. Izvinite, a gdje peča? Hvala, hvala. Bravo. Legendo, da. Legendo. Bež. Svaka čast. A bez prnje, treba druže ovo.